Kažete mi, ali imate Instagram vas dvije? Imam ja Instagram. Kako si upisala, te zapratim? Marina Poskurica official. Poskurica? Ja sam ti ova Rose iz 00. Da ja. A ti, Nevena? Nemam ja ništa toga, to mene ne interesuje. Ju, skandal. 21. vek, pa moraš da se socijalizuješ nekako. Ne, ne, to ćemo odmah da ti napravimo. Samo moramo odiću malo da promenimo, moramo da dodamo malo boje. I da, lupit ćemo ti neki filter za početak i odmah svi padaju, a? To možeš da zaboraviš. Jebote, kakva si.